se. Tražimo se žmureći. Ove zenice svetlost ne poznaju. Ne vide ljubav. Ne vide sreću. Tražimo se slepi, otvorenih očiju, to nismo znali. Gledali, a ne videli i uvek pogrešnima dali. Ni muzika oči nema, al nota pronađe svoj glas. Želja je čudo čak i kada je nema, traganju pronađe spas. Tražimo se žmureći, oči nisu jedino što vide, duša je putokaz ka sreći, da usluši, da razume. Tražimo se bez vida, srcu ne trebaju oči, žmureći ona razume i uvek će pravim putem.